Evo, ja te snimam, Pedru. A morat će ga sam vaditi. Ja idem po vindač. Jesi čuo? Da vidimo kako ti sam to radiš. Ajde, pričaj nešto. Čuje se i glas, sve. A, jel čuje se? Da. Čuo se tvoj noćas nizati matra hrčeško hoće. Pa to ide na CD. Koji ti kurac, Pederu? Pa šta misliš da ljudi ne znaju šta ti radiš? Ništa se nije bolilo, jel? Dobro onda. I šta ima novo kos? Recite vi nama, kako je taj šaran došao? Evo, taman prije što sam se ja probudio, sanjao sam da sam ga uhvatio. Pričajte nešto, pričajte gospodine. Da se ti ne patiš, ja idem se probudit. Pričajte gospodine, evo ja malo snimam. Da vidimo Šarko, gdje je Šarko? Evo ga tu je. Gdje je Šarko? O gospodine, pa nešto natežete gospodine. Natežem, i noćas sam nategnuo, se ne sjećaš? Gospodine, a kako ćemo mi to razviti jebote dok? To moji klinci znaju, ja? Šta svoji klinci, ministar? Recite nešto, hoćete jutarnje pušenje možda? Eno, to ćeš ti Šaranu dati. Samo polako gospodine, nemojte da, ja znam da ste živčani, da ste uzbuđeni. Polako. Opa, sad će i drugi. Po sreće ne bi se čudio. Sad će doći. Evo, sad će ne. Nema veze, niz na drugu stranu, jebeš babušku. Pa jeste sretni, zadovoljni, mislim? Zadovoljan jer me je ova bojla interesirala. Pričajte malo o bojli toj. Kakva je to bojla? Interesirala me bojla i bojla je prošla. Dođi na ovu stranu. To je bojla od šljive. Da, pričaj. Tako da... Ćeš ti moći bez mene to izvaditi? Ući. To je neki 2-3 kile, to sam mogao ja. Čuj, mene ruka boli, ne znam zakaj. A to kaj si mi drko noćas. Dobro. Polako, opusti rolu. Nek šeće, koga jebe. A? Daje snagu neku! Jedno jaje! Snagu daje! A dva? Ajde, ja ti nije problem da izvadi ovaj sad. A dva kos? A dva? Onda te boli guzica. Da. Izvadi ga i namotaš. A zašto? Šta će ti, alo? Da mi ne ovoga... Pa nema potrebe jebote, pa vi znaš gdje je šaran. Znam. Ali nema potrebe, gdje ti je? Pogledaj gdje ti je šaran. To se stigne. Da brže sada sad. Možeš i to, ali... Jesmo jako uzbuđeni kosu. Evo ovdje, ako treba lati na bilju. Da, može. Nije. Pa šarani. Šarka od 2-3 kile. Boga mi ima dobre. Ima 5. Dobar je, lijep je. Ljuskavi. Daj onu... Neću ti ja ništa dati, ja snimam. Dobro. Ima taj kuhamon. Podmetač. To. Da se ne ozlijedi. Tako. Jebote Bog, za tog šarana treba 5 ljudi. Ima on 10, nema 5. O, Kos, pa šljiva radi jebote. Pa pričajte nešto gospodine Kos, dok ja snimam. Pričajte gospodine. Koliko se mi duži za cene, Pedru? Jebote sjede, hajde. Budeš ti pušio noćas. Daj da ga vidim, da ga snimam. Gleda, kako je lijepi. Imaš ovoga tu. A može vaga? Aha, može. Da, kako ćemo ga vagati? Ima se ovoga, samo pazi da ne staviš mi na štap tuta. Ma jebote štap. Da. Gleda kako je lijepi Kos.
Pričaj nešto. Vidi ga. Vidim ga. A? Ga vidiš ti? Jebo majke. Šljiva radi, a pederu? Šljiva radi! Šljiva radi, nego šta? Prekrasan je. Prekrasan. Što me vidim da sam interesirao da li će šljiva predraditi, predradila je. Daj da mu glavu snijam, gleda. Gle kako zjevka, zjevka. Zjevka, da. Ja. Prekrasna životinjica. Sad ćeš odmah vidjeti kameru, snimiti kilažu, tako da ne bude priče, nije toliki bio. Ima on 10. Ima 10, ima. To odbijemo koliko? Kilo toga, ne? 60 metara. I dečki moji, Odi vamo kreći. stani da moram to snimiti. 12 i koliko? Vidiš? 12, I 1, 6, 12. 12 manje 60, 11,5. Rekao sam 50 krenu. 11,5. To ja hvatam, ja ne znam zakaj si to išao vagati. Eto toliko, prva riba. Ja ne priznam ništa ispod 15. Stani, pička ti sredno. Da se vidi da se pušta riba. To je sport. Ajde, sportisto. Ajde. Recite nešto za kraj, gospodine. Ovo je za društvo iz Velike Gorice. A za cara? A za cara. Car je on je malo veći majstor. To je samo za onoga što je ostao doma jest baš mi pizdali mu materinu. Tako treba. Ništa, ja gasim kameru, može? Gasi, pozdrav. Pozdrav društvu, pozdrav.